Za kupovinu igrica po najjeftinijim cijenama posjetite gamivo.com, link je dole u deskripciji. Uz put iskoriste moj kod za 3% popusta. Gamivo, get a game. Bratine moje, vrijeme je za novu epizodu Minecraft skrivača, a zašto? E pa zato što ste vi to tražili. Uglavnom, danas je sa mnom tu niko drugi nego Impadin. Znači, gdje si Impadine? Konju na jedan. Halo, evo me, mrš majmune majmunski, nemoj meni govorit konju. Ma mrš ti konju jedan majmunski. Koliko ćemo lajkova na ovom videu, da rec ljudima? 5000 lajkova. Molim, čekamo na 5000, jes normalno? Zato što si mi rekao da sam konj. Po što, pa jesam šta slago nisam, idemo ljudi moji, 15.000 lajkova i obavezno svi lupte taj subscribe i upalite to zvonce. E sad Impadine, kakve mi to skrivače igramo, šta, kako, gdje, da objasni i to ljudima, mislim ništa meni nije jasno, mislim jes meni, ali nije ljudima, ajde šutim, dovolim udorati da letim. Slušajte me ljudi moji ovako, znači danas ću ja, a naravno i Šrone, da postanemo golemi i sad ovaj lopšno koji traži mora da skonta koji golem je lažan. Da, da. Od ovih svih drugih golima, pogledajte šta ih je, znači puno je selo tu. Ovo će da bude jako, jako zanimljivo, tako da Impe, brate moj, da li si spreman da žmiriš? Samo mi to objasni. Jesam, samo već gdje. E, super. E, to ne znam, buraz moj, mogo si možda da žmiriš ovdje, vidi ovdje, a? Šta misliš? Šta misliš ovamo da uđeš? Ali nemoj da viriš, molim te. Znači, ukoliko budeš čitovo, znači ja ću da te zadavim. E, sad, ljudi moj, Impe, halo, konjino, nema zezane, nemoj me trolovat, budaletno jedna. Kad se sakriješ, reci mi, nemoj me nervirati. Čekaj, prvo traži mjesto, buraz moj, pa ću tek onda da se pretvorim u golema. E, ljudi moji, pogledajte sad ovo, trenutno sam obični šone, jel tako? Pa normalno da je tako. Međutim, halo, halo, gledaj sad ovo, više nisam obični šone, znači sad sam postao ni manje ni više nego ovo veliko čudo ogromno. Impe, ti možeš da kreniješ. Znači, možeš da kreniješ, buraz moj, ono lagano. Gledajte, ljudi moji, iako drži mač, ovdje se ne vidite drži mač. Vidiš što se vrte! Ko se vrti? Ko se vrti? Molim te, pogledaj što se vrte ljudi, ovi nisu normalni. Aha, aha, vidim, vidim, ovi dole u vodi, ovaj gore u vodi. Jel to? Aha. Impe, gdje si, buraz moj, ne vidim te, ali me je nešto strah. Dobro, slušaj me sad, čovjek. Slušaj me sad ovako, ja imam tri šanse. Tri šanse imaš. Tri udarca. Ako te ne nađem za tri udarca, ovaj izgubio sam. Inače, ljudi moji, on mene ne može da vidi trenutno, zato što logično ne vidim i name tag, iako ja njemu vidim, ali bože moj, šta je tu, ljudi, lajkujte video koliko još uvijek niste, znači, halo buraz, nemoj se zezat sa mnom, nemoj se zezat sa mnom, pogledajte Impadina, vidite, ja malo sad ovako skačem, ovo ono, drži, ne daj, i te fore i fazone, znači, šta da vam kažem, ljudi moji, sve vam je jasno, kao da... Šone, de, nemoj pričat glupost, moram otkriti gdje si ti. Pa otkriji buraz moj, jesam ti ja kriv, znači jesam ti ja kriv, pogledajte ovo ljudi moji, ako se pitate kako se ovako krećem, e pa prosto jednostavno tako što shiftim, znači jer ako ne shiftim, on bi vidio moj, mislim vidio bi moj name tag i vidio bi me, tako da ono što je sigurno, sigurno, ja sam već od uzbuđenja počeo i da mucam ljudi moji, šta da vam pričam, Impe. Šone, udario sam golema, ganja me. Bogat te ganja. Ganja me, znači nisti, dobro. E pa to je to, znači Mislim, nije dobro što nisti, imam još dva udarca. Ej, jabolan, do koliko rundi igramo, pa to nismo rekli, a moje brate, do koliko, jel'ko inače? Pa, logično, do dvije dobijene runde. Do dvije dobijene? Da. Pa ne može dvije dobijene, kako dvije dobijene, valjda do pet rundi smo igrali. Pa sad je drugačije pravilo, ništa me nemoj nervirat, Šone, imam još dva udarca. O, ljudi, ova Impe nije normalna, aj bože moj, šta da se radi, ajde Impe, ajde. Da ti možda nisi... Hajde. Ovaj. E, taj sam. Taj sam! Nisi dobro. Impe, još jedan udarac imaš. Još jedan udarac, samo da ja skontam gdje si, gdje mogu ti da budeš. Ništa me ganja ovaj konj. Joj, gledaj, Impe, dede, uzmi tu malo hljeba za mene. Uzmi, molim te, ti je žitarica, Impe. Evo sad ću. Nemoj se zezat, ajde buraz mu. E, tu sam. Jesi ovaj! Jesam, malo sutra. Gdje si? Jesi to iskoristio sve udarce? Ozbiljno nisi. Nisam, životam, jesi iskoristio sve udarce? Ne mogu da vjerujem, jesam. E, popni se na onaj krov kuće gdje si bio. Popni se na krov kuće gdje si bio. Joj, stani, upao sam samo sekundu. Hajde, brže majmune, jedan, ne na taj krov, već na ovaj drugi van, prvi krov na kojem si bio. Dobro, idem, evo. E, ideš malo sutra. E, Impe, čekaj tu, okren se iza, gledaj sad ovu, hopala.
Evo me, vraćam se u normalnog Šoneta, halo. A tu si bilo? Halo majmone, pa tu sam bio sve vrijeme, budaletino. Ljudi moji, hashtag Šonet Pro, znači već ga vodim, 1-0, tako da šta da vam kažem, braćo moje, najjači sam. 5, 10, 15, 20, 25, impe ja krećem buraz moj. Ko sagrio, se nije skrio, sagrio. Inski konj je bio, hajde. E, pa dobro ti s konji ovako i onako, gdje si im padine, vrate moj? Halo. Hoće ti još da ti kaže, evo, vidi ovdje šta ima ovih golema. Evo Šone, ugomili Iron Golema. Jel, boga, ti još ti mene troluješ, jel, mogao bi ti sad da budeš ovdje, mislim, mogao bi biti ovaj konj. Ljudi moji, znači, ukratko, e, impe, moraš da shiftuješ buraz moj. Što moram da šifti? Da ti ne vidim ovaj tag, name a, tag. A, pa ja kad se stvorim u golema ne vidi se name tag. Jel bogat? A ja ne moram šifti. E, moj brate, ja se džaba sturio ko konj ovamo, mislim kontaž za shift. A ja sam i ja lud čovjek, ali ne vezi. Ne vezi, svakako me nizbio pronašao, tako da ono, buraz moj, da li ti mene trenutno vidiš, da ja tebe pitam? Vidim te sve vrijeme, što skačeš? Vidiš me sve vrijeme, aha. Znači da vidimo. Ok, ovaj me gleda, međutim ovaj me ljud moj nešto ne gleda, jel tako? I kriči se tačno ko da drži shift. Aha. Impe, vidi kako je sagio glavu, ljud moj, jeste vidli ovu, šta smiješ da lete jedna ovaj, ovaj 100% se ovaj. Nemoj, molim te, nemoj. Jest, ljud moj, znači imam 3 udarca, prvi ću da iskoristim i jednostavno ću da ga nađem, odmah, znači s prvi, op! E, nisam. Bogat nis, i jesi impe, particles se pojavili srca ona. Impe! Kad se srca pojave, znači da nisam. Aaaa, pa znači koji si, alo, budiš li me trolo ovako, se ispostavi da si ti ovaj na kraju. Ubiću brašno u tebe. Evo vidim, evo gledam te sve vrijeme, vidiš da nisam. Pa, joo, ljudi moji, impe, ti me troliš, jesam te našao ili te nisam našao? Nisko sam, skroz sam nisko šao. Nisko si? Ja. Ozbiljno, nemoj, budi lažni, kakav hint, udar ste nogom u glavu. Pa možda i nisam. Znači visoko si, ti si na krovu. U vodi sam Šone, vrtim se. Lažeš govno jedno, ne možeš se ovako vrdat, ne znam nija šta. Ljudi moji, on je znači 100% visoko, dok mi je rekao da je negdje nisko, da nisi ovdje u mraku negdje, aha. Aha, ispod drve te da snizi, znaš teko. Koliko si puta udario, a? Jednom sam samo udario. Čuva da udaraj više, nemoj me nervirat. Po udarću, čekaj budaletno jedan, daj mi bilo kakav hint. Znači daj mi bilo kakav hint. Nisam na kući, eto. Nisi na kući? Nisam na kući. Dobro, znači da siđim dole. Da vidimo, aha, zašto ovaj gleda, možda ovako braćo moja ima neki pogled na F5 ovo ono, tako da ja da iskoristim drugi udarac. I nisam, jel nisam? Ne. Impe, gdje si budaletno govori? Pa ne, ču govori, rekao sam ti hint, nisam nakon, to je to. Joj, ubit ću brašno u tebi. Ajde, više udaraj što ne vrijeme. Čekaj, evo, ajde rećemo da si ovaj ovdje majmun, hop. Nisam. Jo, impe! Ubit će boga u meni, impe, pomaži, brate moj. Jesi ovo ti bio, Nisam, evo veš, ne vidi, halo. Jess. Gore, pogledaj. Gore. Pa, odkud ti gore, konju jedan? Kako si popio? Nis na kući, jel? Pa na čemu si kretin? Pa nisam na kući, jel ovo kuće? Ja ne mogu vjerovat, ljudi moji, hashtag impe majmun dole u komentarima. Znači, otkad mi daješ lažni hintove, samo vam to recimo. Pa kakav lažni hint, nisam na kući nego sam na ovo. Joj majmuna, tašta se vidi da si majmun, znači kako se ti samo uzvjero u gore, boga ti pita. E, ljudi moji, posljednja runda je tu, a Šone će da se sakrije ni manje ni više nego ovde. Impadine, brate moj, ti možeš da kreneš sad. Znači, sad možeš da kreneš. Ljudi moji, pogledajte ovo, znači mi ćemo sad da ga vidimo na prvu, gdje si ti, a? Halo? A te vidim, jesi izašao iz ove kuće? Jesam. Pa kad si izašao, nisam te vidio, majmune, lažeš im te. To mi je taktika što je, taktika dok te prolazi. Nemoj da si izašao, imali možda kakav drugi izlaz, nisam ja vidio moj glazak. Ne znam, vidi, ja imam taktika. Kakvu taktiku? Taktiku da te pronađem. Slušaj, ja tebe trenutno ne vidim burazeru. Ako je šta. Znači ne vidim te buraz, znači nikako te ne vidim, znači samo lagano. Impe, halo. Molim. Nemoj da si postao Iron Golem, znači nema, jesi li? Jesi li tu? Jesam. Eto, znao sam, vrat se u impeta normalno. Evo, aj vraćam se, joo. I taj normalni nije normalni. Vidi dok ne on stigao burazeru. A jebote, uštipak. E, impe, halo.
Halo, ajca sica, sa to, ja tu iskoristio si jedan udarac, govno jedno, jedan udarac gotov, imaš još dva udarca, Buraz. Ti joka bac, nemoj molim ti da to radim. Buraz, ništa me ne interesuje, ma ne interesuje me, Buraz, ništa, ljudi moji, pogledajte mene, ko kralj ovdje gledam, znači, sve, okej, nismo ništa više da pričamo. Impe, gdje sica to kroba? Ajde, ja sam te dresirao, svaka mi čas. E, ajde sad malo lijevo. E, tu sam, ti, ajoj, taj sam u vodi. Taj sam u vodi. Eto, taj. Oj, koji su u vodi dole? Pa to kažem, taj sam ja. Evo ovaj što se okreće, joj, vid me, jesam lud. Joj, šutim. Ovaj, nisi 100%, dobro? Ne vidim te sad. Možda, ti si negdje gdje sve vidiš lijepo. Pa normalno, možda sam na istom mjestu na kojem si ti bio. Aha, IQ 1000, lajkujte video ukoliko niste, zapratite me na Instagramu, hvala. Ajmo dalje, eno Impeta. Ljudi. Impe, nemoj, brate moj, nema te dugo, nemoj. Evo ga! Ne, ma koji, joj, ma nisam taj, nemoj Impe, nemoj, Buraz. Dobro, drugi udarac koristi, imaš još samo jedan udarac. Ne, još dva imam, nemoj me nervirati. Kako još dva, bolan, jesi udari onog na krovu, evo, daj ću ti ja još dva. Znači, evo, nek ima ljudi moji još dva udarca, bože moj, nikom ništa stvara se radi, svakako me neće naći, znači, nije mi ni blizu, razumiješ. Evo te, ovaj 100% nisu vam je ganja, čovjek. Jel te ganja, nek te ganja, to im padine. Još jedan udarac imam. Buraz moj, da. Opa, to jesu iskoristio treći udarac. Jesam. Slušaj Impe, evo me ovamo, znači, na plaži. Halo, vidi me što skači. Gledaj soneta doktora, budaletima. Ali nije fair, nikakav hint mi nisi dao. Nisi ni tražio, jesam ti ja kriv. A i da si tražio, Buraz moj, dao ti fake hint. Zato što si ti mene zeznuo u prošloj rumi. Ja tebi nisam dao fake hint, nemoj da mi zeznuo. Jesi, evo, ljudi su mi svjedoci. Tako da, ljudi moji, šta da vam kažem. Znači, to je to, doktorki. Mi ćemo ovdje sad da stanemo. Ajde, Impe, fino, stan tu. Znači, iskreno se, ljudi moji, nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe, posjetite brata Impeta. Imate link njegovog kanala dolje u deskripciji. I to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro. Boy.